za kraj ističem tri detalja i molim vas kratak komentar. Tu je Guševica, tu je saobraćaj koji je užasno loš i tu su ovi savremeni objekti, dobro, ne mogu da se slone. I vaše mišljenje, ne znam sa kim ste razgovarali ovde u gradskoj upravi, da li se u neko dogledno vreme planira da to kao nekada bude trgovačka čaršija? Da, ono u ovom trenutku jeste trgovačka čaršija, tako. Kada pogledamo u suštini, to jesu dućani, možda neka pekara, neki mali ugostinski objekat, ali nemaju neku proizvodnu namenu industrijsku, nema nekih većih objekata tamo, marketa i tako dalje. Tako da ona jeste i dalje trgovačka čaršija, ona jeste trgovinska zona, ali kada kažemo trgovačka više čaršija... Više zona nego čaršija. Kažem više zona nego čaršija. Tako, zato i kažem, pećemo nekim savremenim jezikom reći, pošto to i jeste takva situacija, tamo trgovinska zona, nego trgovačka čašija, kako je mi zamišljamo, pošto to ima asocijano neka starija vremena. Ali nije sve degradirano tamo, nije sve razvojeno, tačkasto gledano, tu su neke anomalije koje postoje, da li su to tende neke, da li su cijade, suncugrani, da li su portali loše, loše materijale, loše boje, da li su fasade zapuštene ili remodelovane, ili u nekom aluminijumu, plastici i tako dalje, ali te detalje moguće prilagoditi i moguće izmeniti. Ja imam, da kažem, verovanje da će u narednim godinama, na jednih deseta godina, svaki taj dotrajali protok, kada bude došlo vreme za njegovu zamenu, ako ne može nekakvom širom akcijom pre toga da se to radi, morati naravno da dođe na uslove, da dođe u zavod investitor po uslove, napravi projektnu dokumentaciju, dobije saglasnost, kao što je taj nedavno koga sam... Bravo, na to sam mislio. Guševica? Da. Guševica? Guševica, ja ne znam objekat u kakvom je stanju u ovom trenutku, baš precizno da vam kažem, česma, ono definitivno postoje na tom mestu i definitivno ostaje kao reper jedan, Tijabare i konzervatorski neki radovi sigurno da mogu da budu u naredno vreme pokrenuti. Sigurno da je bolje da to bude sam grad pokrene, na inicijativu meštana, na inicijativu, ne znam da li, nekog gradskog rukovodstva, kako god bilo, ali će i zavod u nekom periodu kada budemo aktivnije se bavili tom revitalizacijom Tijabare, sigurno uzeti u obzir i Guševicu. Saobraćaj? Saobraćaj već diktira namena i sam prostor tamo, odnosno slobodan prostor. Saobraćaj, ja mislim da tu treba da postoji, ako ukoliko postoji potreba za kolski saobraćaj, da to treba da bude dozvoljeno samo dostavnim vozilima. Čovjek to u nekom periodu, verovatno, kako se inače radi u svim zaštićenim prostorima ili nekim pešačkim zonama. Da treba akcenat dati na pešački saobraćaj, to je definitivno. Imam ja još dosta pitanja, ali ja nadam se da ćemo se vidjeti uskoro ili nekad ovde, pa da lagano o svemu popričamo. Da li ste osetili, ajde ovo po drugi put za kraj, želju ljudi u gradu, u gradskoj upravi, da sačuvamo Guševicu, da to bude neka uspomena na stari Guševicu, Tijabaru, da bude uspomena na stari Pirot, da ima miris Pirota? Da, nismo mi na taj način baš pričali o tome, ali koraci koji su usledili kada je bilo pitanje o samo projektovanje pijace su zapravo navodili na to. Izbacivanje autobuske stanice kao jednog sadržaja koji je vrlo problematičan za onu zonu je apsolutno pozitivna stvar, je li tako? Kada su se obratili zavodu za eventualnu izradu projekta te tržnice u Tijabari, takođe se doživio kao pozitivna stvar. To nije, znači, nije izabrao neko ko nema uopšte nikakvu afiniteta ni osjećaja za takve prostore. Tako da, kada pogledate vi druge aktivnosti grada Pirota vezano za Kale Pirotsko, što je možda najinteresantnija stvar u
u Pirotu, kada gledamo, ne znam, projekat rekonstrukcije Bele Mačke koji bi trebao da bude realizovan. I ostalo, ne osjećam da ne postoji, da kažem, razumevanje za očuvanje kulturnih dobara i težnje za očuvanje kulturnih dobara. Moje lično mišljenje.